U kampanji Legende jezera, koju je pokrenuo sportski centar Jezero, prva je predstavljena naša najuspešnija plivačica, dvostruka olimpijka, Marica Stražmešter. Sada će i svi posetioci otvorenih bazena imati priliku da se upoznaju sa kikinskim najboljim sportistima. Marica je prvi olimpijski uspeh postigla sa 19 godina u Sidneju, a potom 8 godina kasnije u Pekingu. Do takvih rezultata došla je isključivo napornim radom. Ja sam odrasla u devetospratnici, u žutoj devetospratnici, svi koji žive u Kikindi znaju gde je to i za mene ta zgrada bila prekretnica, to jest neka linija između dva načina života. Kad se iz nje izađe desno, idete ka trgu, centru, gde su tada, kad sam bila tinejdžer, bili aktualni kafići, raznorazni diskoteke, noćni život i sve ono što svaki tinejdžer želi da proživi u tom uzrastu. A ako idete levo, znači ka sportskom centru Jezero, stizali ste do hale, naše hale i naših bazena. I ja sam 15 godina svakodnevno, nekad i dva puta dnevno, donosila odluku da ne idem desno, nego da idem levo i da, što bi moj bivši trener rekao, mi smo ovo zvali rudnik. Znači, za mene je dolazak na bazene bio šansa da živim kvalitetnije, da probam da iskoristim neki svoj talenat i potencijal, da završim besplatno studije, da budem uvek poštovana i cenjena u društvu, u određenim društvima, da mi prijatelji i ljudi kojima sam okružena budu iz meni poznatog sveta sporta, da mi se otvaraju vrata gde god odem. Znači, otvaraju mi se vrata, dobrodošla sam i to je onako nešto što uvek odgovorim ljudima, e, tebi je bilo lako, ne, nije meni bilo lako, ja sam samo izabrala da idem ka sportskom centru Jezero u bazenima i da sport bude put kojim ću da se dokazujem i ostvarujem neke svoje ciljeve i želje. Koliko god da profesionalni sport donosi benefita, svakako ima i svojih loših strana. Najlepši trenutak mi je definitivno odlazak na druge olimpijske igre, znači Peking 2008. obaranje državnog rekorda tamo i nakon toga prosto to mi je bila i najbolja sezona, iako sam bila u svojoj 28. godini, tad sam i postavila 5 ili 6 nacionalnih rekorda koji su i dalje aktuelni, a neki najteži moment bi bio, pa možda razlog zbog kog sam morala da prestanem da se bavim plivanjem, to je bilo 2011. godine pred olimpijske igre u London, pošto sam ja bila kandidat za te treće olimpijske igre, znači London 2012. kada mi je ustanovljen jedan srčani problem zbog kog sam morala da ostavim sportsku karijeru iza sebe. Kampanja Legende jezera trajeće 2 godine i obuhvatit će sve kikinske sportiste koji su ostavili značajan sportski trag. Pored panoa i plakete, plan je da bude izrađena i knjižica namenjena pred školcima kako bi odebrali sport kojim žele da se bave. Marketing tim sportskog jezera, sportskog centra Jezero je otpočeo sa ovom jednom divnom kampanjom koja se zove Legende jezera, gde faktično mi odajemo čast i sećamo se sportista koji su prve svoje sportske korake napravili u sportskom centru Jezero, a dalje kroz svoj trenažni proces i dalje kroz svoj život i bavljenje sportom su postali vrhunski sportisti i ostvarili su vrhunske rezultate u sferi sporta. Sa druge strane, cilj nam je da deca iz grada Kikinde prepoznaju neki uzor u ljudima koje mi slavimo ovom akcijom, ovim našim legendama i da krenu u njihovim stazama i postižu ozbiljne rezultate u sportu. Ovo je izuzetnog značaja ova kampanja koju sprovodi Sportski centar Jezero u saradnji sa lokalnom samoupravom. Jednostavno, deca treba da imaju uzore, znači svoje koji će ih voditi i biti smernica u životu, znači uopšte u sportu. Kikinda je prepoznatljiva po tome da ima dosta uspešnih sportista, jedan od njih je i Marica Stražmešter, znači koja je naša olimpijka, znači koja je verovatno teško će postići neko rezultate kao ona, ali kao uzor, znači za mlade sportiste uopšte, pogotovo za plivače, znači možda i pravi primjer. Otvaranju kampanje prisustvovali su Maričini prvi treneri. Pamte je kao talentovanu, ali i izrazito upornu. Marica je pokazala, pored svojih ovako psihofizičkih, somatskih osobina, karaktera, jednu istrajnost, upornost, želju, nije samo želja, ali želje. Sve to mora da se upotpuni, da se sagradi, da bi to izašlo na kraju. Znači, Marica je primjer da možete da se bavimo vrhunskim sportom, da završimo školu
I sve smo rekli, tad se čovjek formira na jedan pravi način i bude osoba za primjer. Ona je jedna od, ne jedna od, nego najtalentovanije dete koje sam ja ikad trenirao, ali talent nije dovoljan, mora da se radi. Ona je sva sreća imala i tu komponentu, bila je uvek radna, vredna, disciplinovana i teško izdržavala sve ono što je od nje se očekivalo, ali isplatilo se. Postala je to što je postala najbolja u kikinskom plivanju svih vremena i ne samo u kikinskom, mislim da i u Srbiji će mnogi pamtiti njene rezultate, njeni rekord još uvek stoje. Isto tako mi je drago što je eto, ovaj trenutak ovako obeležen, znači za kikinsko plivanje, obzirom da je plivanje eto već decenijama nekako u senci tih loptaških sportova, iako je plivanje uz džudo recimo najtrofejniji sport u gradu, što malo ko zna. Višestruka šampionka Srbije i Balkana u plivanju i dvostruka olimpijka, iz Kikinde je dalje otišla za Španiju, Tajland i Francusku, a danas živi i radi u Majamiju i dalje je plivanje njen prvi izbor. Ja sam u Americi, evo sad će već biti 7. godina, radim u školi kao nastavnica fizičkog i radim kao trener plivanja. Vrlo sam zadovoljna tamo, međutim ja stvarno, evo svi ljudi koji me znaju, ja sam svaki školski letnji raspust sam ovaj u Srbiji, volim da provodim ovde letnje dane, uživam, emocije mi konstantno rade prema svojoj domovini i rodnom gradu, ovde su mi ostalo mi majka, brat sa porodicom i neki krug prijatelja imam ovde, vrlo rado dolazim i na bazen, često me ljudi ovde vide, znači nisam stranac, nisam neko ko se otuđio s obzirom da sam u inostranstvu od 99. godine, znači kad sam ovde svi me vide, tako da ovaj, volim, baš volim da dođem i ovde gde se i punim i regenerišem i osjećam kao kod kuće, što jeste istina. Među legendama jezera biće još nekoliko olimpijaca kojima se Kikinda ponosi, a sledeća će također biti žena. Ko je to, saznaćemo za nekoliko meseci kada je planirano postavljanje sledećeg panoa.